Prošle nedelje videli ste priču o Nedeljković Radetu iz Banskog Karlovca i moramo da priznamo da je to možda i malo previše romantično zvučalo, jer ipak život na salašu bez struje, bez interneta, bez vode, samo sa šarplanincima koji čuvaju ovce na 500 hektara šikara i pašnjaka ima i svojih teških strana. Kao što smo objasnili, ovde se drže ovce potpuno ekstenzivno, ne kupuje se ni gran koncentrata, ni trunka žitarica. Ovca može da iskoristi samo ono što nađe u prirodi, to znači da od zrnevlja dobija samo nešto malo što nađe po njivama s jesenim. Ovde su izmešane sve rase ovaca, uključujući i one koje su napravljene za visoko intenzivnu proizvodnju, ali su se ovim uslovima vratile korak unazad, prilagodile se i daju manje jagnjadi. Dakle, ovce mogu i tako da funkcionišu. Šta je sve ovde muka? Naprimjer, najprostija stvar je voda. Ovo što vidite ovde je bunar, isti onaj iz filma Ko to tamo peva, koji je neočišćen i koji je dat nekome u opštini da se sredi, da postane turistička atrakcija, od čega trenutno nema ništa. Paradoksalno, bunar nije sređen, nije očišćen i ne koristi se kao bunar, iako bi mogao. Umesto toga, preko leta, malte ne svakog dana, Nedeljković dovozi vodu za ovce, za stotinu žednih i stotinu žednih ustiju. Jedan trivialan problem ovde vidimo, a to je voda. I najsmešnije u tom problemu je što vi svaki dan, nekad kažete po dva puta dnevno, da pokrijete po vodu. Pa kad je jaka vrućina i po dva puta dnevno zbog krava i zbog ovaca, kad su jake vrućine, popiju vode. Nekad kad ja ne stižem, ide i žena po vodu i to... A gde stvar... uzimate vodu? U usluzi, u komunalnom, u Banskom Karlovcu. Dobro, i plaćate tu vodu? Plaćamo normalno kubik vode i uzmemo. Dobro nam je što točimo na hidrant, pa se za 10 minuta natoči se 5 tona, ne mora da se gubi ceo dan. Da. Za sat vremena se ode i vrati se. Jasno, ali je skupo gorivo dok odeš tamo? To skupo je gorivo, skupa voda izađe ovaj... mjesečno i po dva do tri jagnjeta, samo gorivo i plaćanje vode. Te bunar ovde, koji stoji? Da, na 100 metara. Što ga ne koristite? Pa ne možemo da ga koristimo, zato što je taj bunar bio nekad u funkciji. Tu je sniman ono Ko to tamo peva, onaj film. I taj bunar posle su srušili i pokrali to sve što je bilo tu. I onda je neki čovjek trebao da ga obnovi i nije ga obnovio i to tako stoji. I dobio par od opštine za to, jel? Da. Da, i to tako stoji, niti obnovljeno, niti ništa. Pa čekajte, ali biste ga vi obnovili sad da vam dajete? Pa ja bih obnovio, ali... Besplatno? Besplatno. I očistio? Platio bi čoveka, ima čovek iz Petrovca na Mlavi koji to čisti, koji bi došao da ga očisti, dezinfikuje, ali ne može se dobije taj papir zato što je on to dobio. Čekaj, ko je taj čovek, zar to moguće tako da funkcioniše? Mislim, pa to je moguće, smešno. U našoj državi je sve moguće. Da ne možda koristite bunar ovde koji se nalazi na 100 metara od vaših ovaca? Ne može, ne može, zato što ne sme da se očisti, ne sme da se dira tu, zato što to mora da bude prisustvo milicije, svega u čišćenju, a to treba da dobiju... Prisustvo milicije? Pa zato što ko zna šta ima dole bacano svašta, da. Ma možda i leševa i svega kradene stvari, sigurno su tu da bacali. Osim toga, nijedna od ovih ovaca nije umatičena i ogromne subvencije koje država, moramo da priznamo, kasni, ali ipak na kraju daje za ovce, su u ovom slučaju neiskorišćene. U teoriji Nedeljković bi mogao samo od toga da živi da su ovce umatičene. Život bez struje, bez tekuće vode, kanalizacije i svih udobnosti modernog života, i naravno sve to bi bilo besmisleno i neodrživo da nema ipak žene koje ovome vodi računa. Rade imao sreće da je našao suprugu koja može da ga prati i da prihvati način života ekstenzivnog ovčara. Ima ovaj život i mane i prednosti. Naravno, najdragocenija prednost je sloboda, koja ima svoju cenu. Ovde je kao na ranču negde u Americi. Nema ljudi ni civilizacije u naokolo. Čak je i kuća na salašu specifična, duboko je ukopana u zemlju. Zapravo, dve prostorije se nalaze u zemlji i preko zime jedva da je potrebno dogrevati prostorije gde ih zemlja pokriva, jer ih ona greje. Zanimljivo je koliko je narod često spreman da osuđuje postupke drugih osoba, a ovo je slobodna zemlja i svako može da izabere način života koji mu se dopada. Nataša Petrović, Radetova supruga, kaže da je naišla na osudu sredine kada je rekla da se udaje za ovčara i da će živeti na pravom salašu. Pa da, iskreno da. Imala sam i osude, prvenstveno što kažu od porodice, tako to što smo... Osude? Pa da, to je bilo što kažu, opet si devojka, imaš tek 25 godina, ti si ovde, što kažu, u šumi, bez vode, bez struje, to su samo naši stari ljudi, tako. Ali s obzirom imam i kuću u Banskom Karlovcu, pa kao što nisi tamo da radiš? Mislim da radila sam. Od kako sam u braku radila sam, ali opet nekako, što kažu, ne može i posao i ovo, ali kad rade i ja, suprug i ja,
to zajedno radimo, nekako mnogo bolje to ide. Lakše. Ali to je sigurno bio brak iz ljubavi, apsolutno. Pa jest, dakle, jest, mora da voliš da. Nekog da bi došao ovdje i da radiš. Naravno, naravno. Prvenstveno moraš da voliš njega lično, pa onda i sve ostalo što se tiče stoke, što se tiče tih poslova i to. Ne možeš to sada, ja volim tebe, pa ajde da ti pomognem. Ne može ništa da se radi tek tako. Ipak mora za nešto da postoji ljubav da bi moglo to da se nešto i radi. Nema. Ovo ne bi bilo smisla nikako da sam sam u ovome, ne može ništa, ali kad si sa partnerom ovdje i kad te podržava u tome, kad hoće da radiš u dvoje, ovo što kažu, sve lakše. I... Kako je bilo kad ste se ovako tek upoznavali, kako je to izgledalo? Ništa, kad smo se upoznavali, mi smo se upoznali u nekom kafiću i ona je znala čime se ja bavim. Ona se kući nije toliko bavila time, imali su oni životinje i to sve, znala je to da radi, ali nisu se bavili time. I onda kad smo teli da se uzmemo, pričali smo. Ja sam rekao, ja se bavim time, ti ne moraš to da radiš, ali ja to radim, znači nemoj da me sputavaš jer ja to radim iz ljubavi. I ona je rekla, ja hoću i ja želim to da radim, meni je to lepo i tako da smo zajedno. Znači vi ste u startu rekli, a stvari ti to je tako, ili, a možda dođeš samo ako pristaneš? Ne, nije tako bilo, nego da zna, da zna na početku o čemu se radi, da ne bude posle, došla je za gospodina, a udala se za stočara. Ali da li od ovoga ovdje može da se na neki način napravi turistička atrakcija? Na primjer, da li bi možda neko iz grada želao da iskusi kako je to živjeti na ovaj način na salašu? Plan je da se tako nešto i ponudi. Da li ovo može dakle da bude i turistička atrakcija? Mislim da to baš ne bi ovdje moglo nekako da uspe, jer nam je najveći problem struja i voda. Da. To nam je najveći problem, ali mi smo to zamislili da napravimo... da imaju ljudi gdje i da dođu i da vide, nabavili bih još nešto od životinja. To smo imali u planu, gdje, kako da... Boravak gdje? Kako bi to bilo? U kolibama ovako ili... kakav bi to bio smeštaj? Šta je tu zamislio? Šta će se praviti? Pa dobro, da planirali, mislim, to imamo da. U planu nekako kad bih uspjeli da napravimo kao neki... ne možemo to reći ovdje hotel, zato što smo u šumi, ali gdje bi mogli više ljudi da bude, a i kao neke, otko znam... Bungalovi kao? Da, tako. Aha. I onda da tipa može porodica da dođe ili ti dve porodice, zavisi kako bi ko želeo. Neki kao restorančić nešto, da ima tu domaće hrane i toga. I, onda... I to je bila 100% vaša hrana, jel? Da. Samo domaća hrana, što se tiče, što kažu, od glavnog jela bi bile možda prasetina, jagnjetina. Biće to zanimljivo i sigurno autentično, u neku ruku to bi bio eksperiment ili neki novi ekstremni turizam, možda za turiste koji su probali sve u životu, svaki mogući vid luksuza da probaju nešto novo, nešto divlje, možda za ljubitelje ekstremnih sportova ili kako se to moderno kaže, trekinga, ali u svakom slučaju kogod došao, dobrodošao je.